Moj prvi vapros odnosится... Sergij Železnjak podržao je ovih dana inicijativu nekih opozicionih partija u balkanskim zemljama o razvoju vanblokovske arhitekture bezbednosti na Balkanu, daljim razvojem koncepcije vojne neutralnosti 4 balkanske zemlje, Srbije, Crne Gore, Makedonije i BiH. Vam je to izvjesno i kakvi obet... Nisam to čuo. Kod nas se javljaju mnoge ideje u civilnom društvu, parlamentima. I verovatno je to manifestacija težnje ka tome da balkanske zemlje osjećaju svoju zajedničku istoriju, zajednički identitet i da ne postoje žrtve novih podela u NATO-u. Sada oni koji su ušli u NATO ili u Evropsku uniju traže od drugih da učine isto. Treba poštovati slobodan izbor svih naroda Balkana, kao i uopšte svih naroda sveta, Evrope. Učešće u određenim međunarodnim organizacijama ne treba da bude prepreka za očuvanje istorijskog, kulturnog i etničkog identiteta. Otvoreno govoreći, nisam čuo za projekat B4 i obavezno ću razgovarati o tome sa Sergijom Železnjakom. Ali postoji recimo projekat Forum slovenskih kultura koji promoviše Slovenija. On je nedvosmisleno orijentisan na to da se ne zaboravljaju zajednički jezik, zajedničke tradicije, kultura, zajednički međuljudski kontakti koji sežu u dubinu vekova i da se omogući da se zajednički sačuva to nasleđe, koje je zaista kulturno nasleđe u značajnoj meri i Evrope. Čuo sam i za drugi projekat koji ima dosta negativnu konotaciju, a zove se projekat albanskih opština, za koji se predlaže da se formira od opština Albanije, Prištine, opština u Makedoniji, Crnoj Gori i Preševskoj dolini. Ako misle da se iza toga ne nazira stara ideja velike Albanije, onda naše kolege iz Evropske unije treba da budu daleko vidiji. U posljednje vreme se sve češće čuje da je Rusija pretnja za stabilnost na Balkanu. Nedavno je predsjednica Hrvatske rekla da Moskva preko Beograda hoće da isprovocira nove konflikte u regionu. Kako Moskva reaguje na takve izjave? Poznajem predsjednicu Hrvatske. Sa njom čak imam normalne odnose još iz vremena kada je bila ministarka spoljnih poslova. Čudno mi je da čujemo takve reči iz usta lidera države s kojom Rusija hoće da ima prijateljske odnose, kao i sa svim državama na Balkanu i evropskom kontinentu. Ako predsjednica ima konkretne činjenice koje potvrđuju te izjave, spremni smo da sa njom te činjenice razmotrimo. Upravo smo na konferenciji sa Ivicom Dačićem čuli pitanje o srpsko-hrvatskim odnosima i iznete su mnoge činjenice o tome da se Hrvatska naoružava, militarizuje i nabavlja nove vrste naoružanja koje je teško nazvati defanzivnim. I naše srpske kolege postavile su pitanje protiv koga se to ofanzivno naoružanje kupuje. Kada se diskusije prenesu na tu ravan, znači da političari nešto nisu uradili do kraja. Političari su dužni da grade odnose poverenja, da jačaju međusobno razumevanje, da razjašnjavaju bilo kakve sumnje putem dijaloga, a ne da se brzo hvataju mikrofona i nekog glasno optužuju. Znate li da Rusko-srpski humanitarni centar u Nišu Evropska unija smatra špijunskim gnezdom i pretnjom za bezbednost? A to što je tokom njegovog postojanja očišćeno od mina više od 4 miliona kvadratnih metara i deminirano oko 1500 mina i ostalih eksplozivnih naprava. To što je taj centar pružao pomoć u gašenju požara na jugu Evrope, uključujući zemlje Evropske unije, o tome radije ćute. Šta više, poznato nam je, pošto u Evropskoj uniji ima mnogo zemalja i nema tajni, da Brisel traži od Srbije da zatvori taj centar ako hoće u Evropsku uniju
и вообще требуют от Сербии I uopšte traže od Srbije da se ponaša onako kako se ponaša rukovodila Crne Gore, просто предавший koji je naprosto prekršio sve svoje obaveze, svoje obećanja. свои обещания, предавший Россию, Издал хотя Rusiju. Россия ничего плохого ему не сделала. Iako mu Rusija Если nije Евросоюз učinila ništa loše. хочет вот Ako таким Evropska образом unija hoće na taj način da stiče prijatelje, то это onda se to называется zove дружить družiti se protiv nekog. Хотя мы Iako всегда smo mi считали, oduvek что smatrali da se дружить treba надо družiti с s nekim. кем-то. Tako postupamo i sa našim balkanskim susedima. Ne možemo da ne pomenemo Trumpa. Novi američki predsjednik obećao je poboljšanje odnosa između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država. Možete li nam reći kako će to uticati na Srbiju, na koju se vrše pritisci o kojima ste vi govorili? Знаете, это очень такой искусственный вопрос. Почему нам нельзя обойтись без Трампа? Дональд Трамп... To je veštačko pitanje, zašto ne možemo bez Trumpa? Это и говорю, почему нам нельзя обойтись без того, чтобы говорить о Трампе? Donald Trump je pobedio na izborima koji su izazvali masu pitanja, вопросов, но которые состоялись... ali koji su održani potpuno u skladu sa američkim izbornim zakonodavstvom. Американцы нам давным-давно говорили... Amerikanci su nam odavno rekli da je taj zakon nesavršen, da ima mnogo mana, ali da je to njihov zakon i da će se oni s tim uhvatiti u koštac. I evo, hvataju se u koštac. Donald Trump je pobedio i formira svoj tim. Dao je nekoliko izjava u svojim predizbornim govorima. Izjava koje govore da se prvo ne mešaju ni u kakve konflikte koji nemaju veze sa Sjedinjenim državama. Drugo, da se bave pre svega ekonomijom Sjedinjenih Američkih Država i stvaranjem radnih mesta. I treće, da se u spoljnoj politici pre svega bave uništenjem terorista. Izrazio je spremnost da sarađuju sa svima koji su spremni da sarađuju sa Amerikom u borbi protiv terorista, uključujući i Rusku federaciju. Jasno je da ti predizborni postulati treba da budu pretočeni u neka praktična rešenja. I čim nova administracija bude formirana, čim oni koji zauzmu mesta u toj administraciji formulišu svoje praktične pristupe, biće jasno koliko duboko i efikasno mi, a i druge zemlje možemo da sarađujemo u borbi protiv terorista, a i u drugim pitanjima sa novom američkom administracijom. Спасибо.